Upravo se nalazimo oko Čukaričke padine, gde je u izgradnji pasarela, pešačka pasarela. Na zahtev naših sugrađana sa Čukaričke padine pokrenuli su inicijativu i zajedno sa gradom Beogradom upravo se izvode radovi. O čemu se zapravo radi? Ta pasarela će biti najkraći put između Čukaričke padine i Ade Ciganlije, a ujedno će biti korisna i građanima koji se snabdevaju u Tempu, Lidlu i ostalim marketima koji se nalaze ovde. Nalaze se znači, u zoni, u komercijalnoj zoni na Čukaričkoj padini. Pasarela će biti izgrađena u fazama, u pet faza, jedna faza je već završena, kraj radova se očekuje negde do kraja ovoga meseca. Vrednost radova je oko 60 miliona dinara, radovi izvodi Beograd put. Ono što je bitno da saobraćaj neće biti obustavljan, zatvara se po jedna traka u jednom smeru, tako da kao što vidite saobraćaj se odvija, jeste malo teže, ali pošto radovi neće dugo trajati, nadam se da do kraja meseca će sve biti onako kako treba. Inače, ta pasarela će biti i osvetljena, napravljena od čelične konstrukcije, bezbedna za saobraćaj i sprečit će više mogućnost da ljudi pretrčavaju sa jedne strane ulice na drugu. Ovde imamo 150 metara odavde je i pešački prelaz i semafori, međutim građani su ovde, iako postoji zaštitna ograda, pretrčavali, ovo im je najkraći put da bi skratili put do Ade. Ovim načinom izgradnje pasarele će moći bezbedno da prelaze. Takođe moram napomenuti da se radi u dve faze. U prvoj fazi će biti napravljena pasarela, u drugoj fazi će biti napravljeni i liftovi, tako da se omogući lakši prelazak i za invalide i za sve ostale učesnike. Planirano je negde posle 22. mislim oktobra da bude završeni radovi, tako da očekujemo da će dinamika biti ispoštovana i da će u najkraćem mogućem roku već naši sugrađani moći da prelaze preko ove pasarele. Pasarela je dugačka 40 metara, širine 4 metra, 5 metara je visoka, tu su predviđeni i odvodi kišnice, bit će osvetljenje, znači totalno bezbedno za saobraćaj.